Pozdrav svima, dobrodošli u novi live. I svi lajkujte stream. Samo nećemo još krenuti da igramo igrice, nego da sačekam malo da se prikupi gledalaca. Svi lajkujte. Svi lajkujte. Svi lajkujte. Svi lajkujte. Oj, samo da. Svi lajkujte stream, nema šta. I već imamo dvoje gledalaca. Napišite u komentarima nešto, neke, ne znam, neka pitanja, nešto da odgovaram i napišite da bi znao ko gleda stream i mi možemo polako da idemo na igrice. Sada ćemo da igramo ponovo malo Minecraft, ali kasnije uveče ćemo da igramo verovatno Brawl Stars ili neku takvu igricu. Vidjet ću. Samo da učite Minecraft, pišite komentare. Pišite neke komentare, nešto, ne znam ja. Pitanja neko. Malo koči live. Pa znam, koči zato što... zato što... sam nekako, kako kažem... jedan mi je od prvih live-ova, pa zbogljavatno koči. Ali nema veze. I od ti smeta. I od dosta onako koči. I od smeta da se gleda. Ne znam da li se... da ti odgovorim ako... želiš neka pitanja? Bilo kako pitanje, kako želiš. Uzet ću neka jaja od nekih mobova pa da ih stvorimo da, da se zezamo. Ajmo ovo. I ajmo ovog. Da ih stvorimo. Jao, je moguće se u ovog stvari. Šta? Govno, jedno, glupo vre. Čekaj, sekunda. Dođemo. Pa koliko je glup, zapali se ono. Zapalio se, pa ja ne moram ni da ga ubijam. Sam će on da umre. E, budale. Gori u paklu. Neka malo da ti ja pomognem ako već želiš da umreš. I ovo je običan villager. Ovi pucaju ovog villagera. Interesantno je. Aj malo više da ih stvorimo. Sekunda jedna. Izađi, uđi vamo. Hm.
HD gangster i može reklama. HD gangster i može reklama. HD gangster. Please. A brate, ne može reklama. Ne može reklama. U stvari, ajde, HD gangster i reklama može, svi sub na na HD gangsteri, a i naravno i na moj kanal. I super, već imamo 3 gledalca. Lajkujte svi stream i sad možemo da krenemo polako sa igranjem. Pišite u chatu sada pitanja neka pitanja da odgovaram, da bude malo zanimljiviji live, da ne igram samo ovako. Pišite neka pitanja. Naprimjer, koliko imaš godina i tako. Bilo koja pitanja, odgovorit ću. I da, možete napišete koliko želite da traje ovaj live. I koje mobove da uzimam. Koji je ovaj jedan gledalac, nek napiše da znam. Možda dobije poz. Mislim, dobit će poz ako napiše ko je, da mogu da ga pozdravim. Ajde, vidimo mi šta je ovo. Šta je bre ovo? Vata! Šta je bravo? Ne, stvorio sam još. Bravo, Filipe. Bravo. Može. Nisam stigao, pročitam, izvini, možeš da napišeš ponovo. Izvini, stvarno. Izvini, možeš ponovo napišeš, nisam stigao, pročitam. Kuku, šta je ovo, gigantski oktopodi, šta je ovo? Ovo ne može da umre sad. Evo ga. A zašto ga stvara? Ucrkni. Stvori, dobro nisam. Ako možeš, ponovi onaj komentar od malo pre, nisam stigao da pročitam. U stvari, aha. Sekunda, samo vidim. Ja mogu da napravim portal. Već imam portal. I da, mogu da pokažem. Jel hoćete da pokažem kako se pravi portal? Da pokažem kako se pravi portal ili ne. Pokazat ću. Treba vam obsidijan. Znači, sad ću da vam pokažem šta je to. Ili kucate ovde. Nije, nema veze. Pokazat ću ovako. Treba vam ovako.
Ne mogu sada da nađem obsidijan. Mislim da... Ne znam kako ga nađem. Uglavnom, evo ga. O, zamislite da je ovo drvo obsidijan. Postavite ovako. Ovako. Eto ga i samo sad zapalite sa onim upaljačem Flint in Steel. Evo na engleskom i ovde zapalite i to vam je portal. Samo umjesto ovog drveta vam treba obsidijan. Isto ga postavite, samo treba da bude obsidijan. Šerujte live, podelite ga sa svojim prijateljima da svi dođu na live ako hoćete. I ajmo sad da se zezmo. Bum! Ko je sve na live-u neka napiše. Da uzmemo neke druge mobove. Aj koga, aj ovo šta je i... Ne žuto, ne ni ovo, ajde to. Eto. Aaaa, šta je ovo? Ko villageri. Da li mogu nešto da gradim? Mogu reći samo šta. U, emerald gdje dobijemo. Napiši samo u četu šta da gradim i gradit ću. Gradit ću šta hoćeš, samo moraš da mi kažeš šta. Kuću ili bilo šta. Veliki pozdrav za tebe. Ko je napisao bilo šta. Okej, jel hoćeš ovde u Netheru ili u onom normalnom svetu? Ako hoćeš u normalnom svetu, napiši normalan svet. Ako hoćeš ovde u endu, napiši end. End. Ako može u normalnom svetu, može. Idem samo u normalnom svetu. Sve za vas. Samo da ubacim moje stvari u lavu da ne bi imao. Da... I onako, mislim, drugo je preživljavanje. Ali eto da nema moje stvari. Tako, ovo baci. I ovo. E tako. Poz. Poz i tebi. E, ajmo. Naprimer, gde mogu da nešto gradim? Aj, ovde pored ove kuće. Nije može ovde pored ove kuće. Šta ti kažeš? Nije može? Reci da ili ne. Je može? Ili neko drugo mesto? Može, dobro. Samo ću malo da poravljam, u stvari ne. Treba mi zemlja. Da malo popunimo ove blokove. I ovo ćemo isto da popunimo.
O, malo sada dosadno, ali za dobru kuću, znate kako kažu, za dobru kuću treba dobar temelj. Temelj. Zapravo niko to ne priča, ali eto. Pišite isto neka pitanja. To sam već 100 puta rekao, ali pišite pitanja da bi malo barem bilo zanimljivije. Bilo kakvo. Jel si na... Samo sekunda. Nije ništa dosadno. Pa nije dosadno. Šta je? Aha, baterija mi prazna. Nema to nikakve veze. Trenutak, samo stavim telefon na punjač. Budite tu. Samo stavim telefon na punjač. Da se ne bi praznio. E tako, sad možemo još da streamamo. Sam dokrenem telefon. E tako. Moram samo još ovaj tu deo. Pišite u komentarima koliko stream ima lajkova. Evo ga, samo još ovaj tu deo i eto ga, imam malo. Piši u komentarima jedan taj gledalca što je ostao samo, nek napiši u komentarima od čega da napravim kuću. Kamen ili drvo? Od kamena ili drveta. Od drveta. Je tako? Od drveta. Od drveta znači. Tako. Znači od drveta. Ja ću sada da odaberem boju. Nadam se da nije problem. Uzet ću za početak malo, jao, da smanjim ovu kišu. E, tako. Od drveta. Treba mi malo slebova. Samo nađem drvo. Nemoguće, nema drveta nikakvog. Ajde bre, gde je drvo? Moguće, nema drveta. G
gdje sam čorav ili ne vidim drvo. Zapravo to je jedno te isto, nema veze. Ne mogu, ja ne vidim od drva. Gdje je? Moguće da nemam drveta. Nema veze. Čekaj, za početak će mi trebati ta boja. Znači, da. I ajmo da počnemo neki početak. Šta sam radio? Šta je bre ovo? Ne, to drvo. A evo ga drvo. A ja ne vidim bre drvo. Samo mi treba i onaj donji deo, onaj panj. Kako se zove? Gde je? Sada to. Evo ga. To mi treba. I kiša počela da pada dok ja nađem. Tako. 1, 2, 3, 4. Jedan, dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Ali nisam dobro napravio. Tu. Tako. Ovo je stvari, ajde, neka bude tako. Sada ćemo ovako, ne tako ovako, da popunimo ove zidove. Tako, ove tu. Ne brinite se, ništa bit će i prozora. Nego samo za početak kuću. Pa ću postale prozore lako. Koliko stream ima lajkova? Da li može neko da kaže? Samo još pod da popunimo. Tako. Sada ovdje. Tako. Jedan tu. I dva tu. I tamo imamo dvoje vrata. Tako. Sada. Tako. Taman za vrata, sada krov. Ukoliko da traje stream, ako neko može da kaže, gledalaca, koliko da traje još. Uskoro ćete saznati zašto ovo sada radim.
E tako. Sada mi treba stepenica, ajde u stvari, možda ova malo tamnija, umjesto ove zemlje. To ću postaviti ovdje. Tako. I jedna tu. Još malo tu. Tu. Pišite koju igricu da skinem. Brawl Stars ili neka druga. Ne, tu, tu. E, tako. Ovo gore što sam zidao, to je bilo za krov. Tako, ovako. Tu i još dve. Ovo ne. Da ili ne? Opa, imamo dva gledalca. Napišite komentare da znam ko je. Ko je drugi gledalac. Da dobije poziv. Mogu, samo sekund. Cvetković s subaćuti se i lajkovat ću, samo završim stream. Ja možem, samo završim stream. Odmah posle streama ću da ti se subam. Nije problem. Samo napiši da li je neki problem ono posle streama. Ali ne mogu ja nikako sada dok streamujem. Ne znam šta priča više. Samo da uključim komentare. Stvari ne. Neke komentare da i neka pitanja, bilo kakva, to sam već rekao, samo da je odgovoren, da ne bude mnogo dosadno. Imamo tri gledalca, super. Lajkujte stream, subscribeujte se i pišite u komentarima neka pitanja ili nešto. Da odgovaram, da ne bude dosadno. Bukvalno bilo kakva pitanja. Bilo kakva. Sekunda, ovo da. Tako. Filipe, Danijela, Nikolić i je Mihajlo. Znam ko je, nego nisam htio da kažem ime. Uglavnom, veliki pozdrav za sva tri gledalca. Nek napišu ko su, kako se zovu, da bi dobili pozdrav.
Ovdje neka bude ovako. Smanjio se broj gledalaca na 2, nema veze. Sad mi trebaju vrata. To ću ovako. D-O. Mislim da su ove vrata lepa. Ovo sam dobrišem. Koliko da traje stream? Koliko minuta još? Sada da stavimo kao dekoraciju. Ne tako, nego tako. I tako. E, tako. Onda mi treba još jedan ovaj. I ovdje krevet. Ajde da uzmemo zeleni. Sekunde jedna. Evo ga, vratio sam se i bio sam da popijem vode. Mislim da je odlično ova zelena boja. Lepo izgleda. E, sada ajmo da stavimo campfire. To je kao signal za pomoć i nešto. Ali može i za dekoraciju. A ja ću da ga sada iskoristim za dekoraciju. Ajde, stavit ćemo tu. Tu, ne tako, nego tako. Ili možda čak tako, ne. Tako. Tako. I tako, ne tako. Dođevala, opet mi treba gres. Glez. Ne staklo, nego zemlja. Tako, malo da proširim, sad mi opet trebaju stepenice. Ove moram da skinem. Nek napiše kako se zove gledalac ovaj i novi drugi. I opet izašao. Nema veze. I sada ovo. Tako. Pišite da li da smanjim ovo ili je dovoljno ovako. Preko čega streamujem? Ja. Preko... Kako se zove? Ne znam kako se zove, ali ukucaj samo na onom... Ono gdje se skidaju igrice, ukucaš live stream, pa ima kao crvena kamera. I to. Crvena kao kamerica i preko toga. Napišite da li je bolje stavim ovako sva 4 ili 1 na sredinu. Šta je bolje?
Da li da stavim ovako sva četiri ili jedan? Kako je bolje? Mislim da je bolje ovako. Sad ću vam pokažem kako. Mislim tako. Ovo opet nije ravno. Tamo, ne. Da, tako. Jel ovo ima sredinu? Nema. Šta je ovo? Okej, ajde bre, beži. E tako. Moram da napravim da ovo ima sredinu. Ko je ostao od gledalaca? Niko. Ovo da postavimo. U stvari ne. Tako neka bude. Neka bude tako, mislim da je najbolje. I ovo ćemo da stavimo ovako. Da, neka bude tako. Eto, završili smo tu kuću. Zapravo nismo je završili. Treba mi to. Da je osvetlimo. I to bi bilo to za ovaj stream. Lajkujte, subscribeujte se i do sledećeg streama ostavite like. I kako se zove, svi lajkujte stream i to bi bilo to. Ali opet pre nego da završimo stream, da uđemo ovde, na tu. I evo ga. Svi, znači, uđite u stream dok sada, dok nisam završio. Imamo gledalca. Ko je? Nek napiše komentar ko je. I to bi bilo to od ovog streama. Ako ste uživali, lajkujte
i subscribeujte se i ćao.